kako je Gospod došao u zemlju Gergesinsku i nije ni pokušavao da se obrati onaj dvojici besomučnika, ali demoni koji su bili u njima osjetili su silu Božiju. I oni sami se vratiše Hristu, rekavši: zašto si došao pre vremena da nas mučiš? I ako nas već izgoniš, pošalji nas u krdo svinja. A on njima ništa nije ni rekao. A oni su već krenuli da izlaze iz ona dva besomučnika, jer nisu mogli da podnesu silu koja je izlazila iz Hrista. Smirenje, ljubav, želju da spase čoveka. I samo prisustvo Hristovo već je bilo porazno i gubiteljno za demone. I kad iziđoše, oni dopusti da odu u krdo svinja. Dakle, vidite da su i demoni pod vlašću Hristovo. Oni nisu mogli ni u svinje da uđu dok im Hristos nije dopustio. Demon nema vlast uopšte nad čovekom dok mu čovek to ne dozvoli. A mi se uplašimo misleći da nama demon može šta god on hoće. On može samo ono što mu čovek sam dopusti. Ako mu čovek dopusti da uđe u njega, onda će on i ući. A dopušta mu svojim grešnim mislima, osjećanjima, poračnim životom. Dopušta mu, okrećući leđa Hristu, i tako čovek, ostajući bez zaštite Hristove, bez zaštite ispovesti, bez zaštite pokajanja, bez zaštite posta, bez zaštite molitve, bez zaštite pričešća, bez zaštite blagodati Duha Svetoga, prosto sam dozvoljava demonima da uđu u njega. I kada ono krdo svinja navali u jezero, svinjari koji čuvaše svinje, ti došli u grad i javiše stanovnicima toga grada, šta sve bi, kaže, i za besomučnike. Dakle, i za njih rekoše onima meštanima šta se dogodilo. Da su se iscelili, da je došao Hristos, isterao iz njih demone i izlečio ih. A bili su, kako kaže Evanđelje, tako opaki da niko ne sme da prođe onim putem. I onda dođoše meštani i onako fino zamoliše Hrista da ode iz njihovog kraja, jer im je podavio sin. A zašto? Pa zato što su ih učili njihovi stariji, isto ono što i nas, naši stariji, a verovatno isto što i mi učimo naše mlađe. Da snaga na usta ulazi. Jedni sine, snaga na usta ulazi. A pošto Hristos njima podavi svinjem, u stvari nije Hristos nego demonim, onda nisu oni imali odakle da dobiju snagu, nisu imali šta to možda jedu. A to što je Hristos iscelio dva besomučnika i celom onom kraju od nekoliko desetina hiljada ljudi olakšao život, to nikoga nije bilo briga. Kao što i nas danas nije briga za drugog čoveka, ali briga me samo za mene. Da li ću ja imati danas da pojedem i da popijem? I da li ću ja imati danas da se obučem i obujem? I da li ću ja imati danas dinar da potrošim? A to da li je drugi bolestan, zdrav, da li mi smeta, to je sasvim sporedna stvar na koju ne obraćamo pažnje. Dakle, stanovnici onoga mesta, oni su otprilike najviše voleli da su ova dva besomučnika umrli,
i tako sebi olakšali život. A Hristos je došao da pokaže da je tu zarad čoveka. Nije Hristos došao da leči svinje, nego ljude. Svinje leče veterinari. To možemo i mi. Ali ono što ne može čovek, to čini Bog. Leči čovek. I to celog čoveka. Suštinski ga leči. Celu palu prirodu čoveka. Od glave do pete. I dušu, i duh, i telo. Dakle, ono što nisu bili kadri stanovnici onog kraja da učine, to jest da isteraju demone iz ona dva besomučnika, to je učinio Hristos. Onda gde ljudska moć prestaje, tu onda Bog dela. I to vam je očigledan primer kada je Hristos vaskrsao četvorodnevnog Lazara. Bio je po ondašnjem običaju sahranjivanja zavijen u povoje, u pelene, u zavoje, u platna i pomazan mirisnim uljima, jer su se sahranjivali u zidanim grobnicama ili ukopanim grobnicama u stenu, pa onda unesu celog pokojnika tako umivenog u mirise i povoje i onda navale veliki kamen na vrata grobnice. I onda dođe Hristos koji kaže, Lazar nije umro, nego spava. Nego vi pomerite taj kamen da ga ja vaskrsnem. I dođuše ljudi i pomeriše kamen. A Hristos kaže, Lazare, iziđi. I izađe mrtvac koji je 4 dana ležao u grobu i koji je već zaudarao. A kad je Hristos mogao da vaskrsne mrtvaca, zar nije mogao toliko pre i lakše da pomeri kamen sa vrata groba? Pa naravno da jeste mogao. Ali ono što može čovek, što možemo mi ljudi, Bog ne želi da nam oduzima. Jer to je naša plata. Čovek može da pomeri kamen, neka ga pomeri. Ali ne može da vaskrsne 4-dnevnog mrtvaca. E onda Bog stupa na scenu i čini čuda. I pomera zakone prirode, a to može jer je on zakonodavac, jer je on ustanovio prirode zakon. Zakon da je prirode. E tako, ovi ljudi, znajući da snaga na usta ulazi, zamoliša lepo Hrista da vodi iz njihovog kraja, da im ne smeta, jer njima ne treba Bog, istelitelj, vaskrsitelj, nego veterinar. Ko šta traži, to i dobije. Kao što kaže jedna molitva, neka bude, Gospode, milost Tvoja nad nama, kao što se mi uzdasmo u Tebe. I to vam je savršena mera vere svakoga čoveka. Savršena vaga ovdje na zemlji, koliko se mi uzdamo u Boga. Koliko se uzdamo, toliko nam je pomaže. Ni manje, ni više. Manje po svome čoveko ljublju, Bog ne može da ne pomogne čoveku kada vidi da se muči i da mu je teško. A da li je samo hrana, snaga čovekova? Da li se samo tom rečenicom može iscrpiti čovek? Da li mi možemo, natrpavši mešinu, napunivši svoj stomak, svako crevce zateknuvši, podneti iskušenja kad naiđu, muke, rešiti probleme, nedoumice? Znati na životnoj raskrsnici kojim putem krenuti. I tako kad sve to naiđe, ja ću da se najedem jer snaga na usta ulazi i da rešim svoje probleme. Ali mi se čini da nije tako ja probao. Nego snaga čoveka je u smirenju. Koliko je čovek smiren, toliko je jak. A smirenje za sobom povlači blagodat Duha Svetoga. Jer se Bog gordima protivi, a smirenima daje blagodat.
I onda kada čovjek sebe smiri i pred ljudima i pred Bogom, onda dobije blagodat Svetoga Duha, koja mu da snagu, koja prevazilazi svaki um, koja prevazilazi svaku snagu, koja ne može niko ništa na ovoj zemlji, a naročito demoni. Demoni ne mogu čoveku ništa ako im čovek sam to ne dozvoli. Ali da bi uspeli da im ne dozvolimo, moramo da se ogradimo smirenjem, da bi stekli blagodat Svetoga Duha. Dakle, snaga telesna jeste u hrani. I činjenica i ne može niko opovrgnuti da čovek može gladan da radi, da razmišlja, da se moli. Mora nešto da pojede. Ali postoji nešto i više od toga. Nije čovek samo telo, nego i duh. I nije stvoren da živi ovde, da jede i da se muči i da na kraju umre. Nego je stvoren za večni život, da boravi u večnoj ljubavi Božijoj, u carstvu nebeskom, da živi večno. E, da bi živeo večno, mora da se izdigne iznad ovog zemaljskog, iznad telesnog. Da dušu izdigne iznad tela i da duh izdigne iznad duše. Da se ogradi snagom koja je smirenje, koja je krotost, koja je nezlobivost, koja je ljubav, koja je razumevanje, koja je praštanje, koja je pokajanje. Da se ogradi snagom koja je Hristos, koji je jedini put, istina i život, koji je jedini mir, radost i ljubav, koji je jedini smisao svih smislova, smisao sve vasione, smisao svega života. A onda na tu rečenicu često nam dodaju zdravlje je najveće bogatstvo. Pa u redu. Imamo zdravog čoveka kome nešto fali. I obiđe sve doktore i doktori kažu ti si zdrav čovek, sve je u redu. A njemu nešto fali. I zdrav, potpuno zdrav čovek može da se razboli ako mu savest nije mirna i čista prema svakom. I mislim da je ipak mirna i čista savest najveće bogatstvo. Jer imate i veoma teških bolesnika koji zrače radošću, mirom, kod kojih mi dođemo tobož da ih utešimo, a onda na kraju, kad odemo kući, shvatimo da je on tešio nas. I ispade da je on zdraviji nego ja. Zato što ipak zdravlje nije najveće bogatstvo, nego mirna i čista savest. I neka mi dao Bog da zaista o tome razmišljamo kako otvorimo ujutru oči dok ih ne sklopimo uveče u krevetu. Šta je istinska snaga u ovome životu i u večnom životu što je za nas važnije i šta je istinsko smirenje i ljubav i šta je istinsko bogatstvo. Jer ako tako budemo razmišljali, onda ćemo tako i živjeti. Ako budemo u ovom privremenom životu razmišljali o večnom životu, onda ćemo mi još ovde na zemlji živeti večnim životom. Bog će se sam useliti u nas sa svim anđelima.